žena bez koje ni jedna aktivnost ne bi mogla biti realizovana. Zakonicu uručujemo policijskoj upravi Pirot. Sa nama i kad je bila projekta trgovine ljudima i sada ispred policijske asocijacije. Hvala lepo. Nacionalne službe za zapošljavanje. Hvala lepo na saradnje, nadam se da ćemo sarađivati dalje. Sad uručujemo zakonicu partnerskim organizacijama, organizaciji koja nam je bila vetar u leđa. Žene Jug. Žao što moje drage koleginice ne su tu, Marija Penčić i Gordana Simonović-Veljković. Stvarno smo nekako krenuli zajedno, kao što ste Silvi malo pre predstavili, naravno Sreten je bio tu naša podrška. Probile smo taj led i sada smo na putu ka lokalnom akcijnom planu za napređenje položaja žena. Tako da, žene Juga i Tervipe su nekako se nastavljamo u sestrinsku saradnju. Ja naravno ispred organizacije Žene Juga da se zahvalim na organizaciji Tervipe i svima vama. Naravno da su dobre saradnje, nema ni uspeha. Gordana i Marija vas pozdravljaju, u Beogradu su na skupu, radimo na jačanju kapaciteta, što treba naravno da nam da, što kaže, živite vetar u leđa. Hvala. Organizacija sa kojom smo odradili dva volenterska projekta i to je vidljivo. Zahvaljujem se što su vas druži. Srednja stručna škola. Srednji osnovna škola mladost. Škola mladost sa kojom smo sarađivali, koje smo radili dosta radionica i na poslednjem projektu smo zajedno. Zahvaljujem se. Pozivam gospođu Ljiljanu Petković. Ljiljana Petković, žena koja je bila u komisiji za rodnu ravnopravnost i sa kojom sam ja krenula pitanje položaja žene i sa kojom sam izradila lokalni akcioni plan za ekonomsko osnaživanje Roma. Slavica Tomislavljević. Treća žena bez koje ne bi mogla ništa da se radi. Glavna mentorka, saradnica na svemu. Drago mi je zaista da sam njihova saradnica i da sam danas videla sve njihove uspehe bez obzira što sam stalno sa njima. I zahvaljujem se na ovom zakonu. Hvala tebi.